Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Iako naravno poštujemo vaše mišljenje da ja možda precenjujem vas i vaš rad, vaše životno delo, ali mene teši to da nisam jedini u tom razmišljenju, jer gotovo da ja ne poznajem čoveka koji ne razmišlja ovako kako sam vam rekao. Ali kako ste se nosili sa svim tim silnim hvalama? Sećam se jednom prilikom 90. godina pronašao sam jedan članak u jednom nedeljniku koji vas je kritikovao. I dugo sam se lomio u sebi da li to da vam kažem ili ne, mislio sam da vi već to znate i bio sam očajan i ljut. I vi ste rekli da, naravno, donesite mi. Kad sam doneo taj primerak, ja sam krenuo da se ljutim, a vi ste me zaustavili i rekli sledeće, kaže: Aleksandre, ja već 40 godina, a možda i više, slušam samo hvale. Pa ne može to na dobro da izađe. Pa ja čeznem za nekom dobrom i pametnom kritikom. Baš mi je milo da ste to rekli. Naravno da je tako. Pa šta bi mi to drugo pomoglo neko hrišćanstvo? Pa otkud postoji savršen čovek? Otkud postoji neko koji sve zna, koji razume sve, koji je dobar, čak i to, imate i dobrotu, ne zaboraviti i to. Nije sve u znanju. Imamo već od Platona istina, dobrota, lepota, je li tako? Trojstvo, da. Paste. Ja to dovodim u vezu čak sa hrišćanskim trojstvom. To je, Platon je genijalan, osim naravno što mnoge stvari nisu hrišćanske u njegovoj filozofiji. Pre svega da je duša zatvorena u telu i da je ona zarobljena u telu i da treba da se oslobodi tela. Otkud to nije hrišćanski uopšte? Duša je u telu, Bog je stvorio telo, a ovo ispada da je neko drugi stvorio telo, a da je Bog stvorio dušu. I to su naravno gnostičari i manihejci koji su i danas aktuelni, tako da nije tako. Čeznite da vas neko kritikuje. Pročitajte pažljivo to što vas neko kritikuje. Neka bude 3/4 netačno, 1/4 istinita. To važi za pojedince i za narode. Šta su jedan drugom Srbi i Hrvati govorili u oči rata, preko medija, preko štampe? Preko 3/4 bilo je preteranog, neistina. Ali je bar 1/4 i od jedne i od druge strane bila istinita. Ko je to gledao? To sad prenosim i na države, ali počnimo od pojedinaca. Dobro, postoji zavidljivost. To je jedan od hrišćanskih grehova. Zavidljivost, zavist. Ko nije zavidljiv? I vidite, zavist nešto i nisam baš bio sklon zavisti. Zavidljivost možda. Bilo je dvoje, troje ljudi i u gimnaziji, i na studijama, i posle na psihijatriji, kojima sam povremeno zavideo. Pa vidite, govorili ste o meni kao ne znam šta. Pa za mene je Nikola Milošević i Zoran Glušević, to su bili ideali. Čovjek treba da ima ideal, da je ja ideal, da budem ja nečiji ideal. Dobro, kad imamo 15 ili 18 godina, ajde, neka bude. Ali čim imaš 28 godina, nemoj, menjaj malo ideale. I gledaj da ti to bude neko drugi. Ne taj isti koji je bio nekada. Tako da, pa Nikola Milošević drži predavanje 45 minuta
i nastavi tamo gde je stao idući put, a bez papira, bez ičega. I o čemu god ste hteli s njim razgovarate, mogli ste. To je bilo i sa Zoranom, koji je o parapsihologiji znao da govori vrlo ozbiljne stvari, iako to nije bila nauka. I to su bili moji ideali. Zašto bi ja bio sad nekome stalno ideal? Nije dobro to. Tražite ljude koji će vas pravedno kritikovati i koji će vam reći nešto što će vas trgnuti i reći hvala. Hvala, u pravu si, gledat ću da se popravim. Dobili ste mnogo nagrada u svom životu. Ističete ipak možda orden Svetog Save, je li tako, i Dositejevu nagradu. Upravo zato što je Dositej bio jedan od naših najznačajnijih prosvetitelja. Da li imate tu neku svest koliko ste zaista uticali na srpski narod, koliko ste ličnih života promenili? Jer evo za 12 godina koliko traje serijal Agape, nebrojeni su mailovi, pisma, ljudi koji su mi prilazili na ulici i govorili o tome kako su slušali akademika Jerotića, primenili na tom svom životu i krenulo im je na bolje. Da, vi opet idete na to preterano hvaljenje, a ne zaboravite da ja uvek kažem da je od Aleksandra Gajšeka došla ideja Agape, a da je on imao ideju da sarađuje sa vladikom Porfirijem i sa mnom. I da je to bila isto dobra ideja, hvala mu, i da je dobar deo, ali on se posle razvio nezavisno i od vladike koji je postao mitropolit i koji ne može mnogo da mu pomogne više, i od mene koji sve manje mogu da pomognem samim tim što idem u godine. Evo, hvala vam i na ovome intervju sada u ovim godinama. Koliko će se to razlikovati od nekoga od pre 5 godina, eto vidite, to je zanimljivo. Napraviti poređenje vašeg intervjua sa mnom pre 5 godina i sada. To bi meni bilo zanimljivo lično, a možda i drugima. Ne treba preterivati. Imam pisma, dobijam pisma. Pazite ovako, ljudi, to sam naučio kroz mnogo godina, kada se oduševljavaju nekim predavanjem, bilo mojim, bilo nekim drugim, to ne vredi ništa. To izađe, uđe na jedno uvo, a izađe na drugo. Od toga nema ništa. Najsrećniji sam bio, a i to sam dosta kasno otkrio, jer čoveku prija kad ga pozdravljaju i na ulici i pljeskaju mu posle predavanja dugo, pisma posle 2-3 godine, gde kaže, trebalo je da prođe 2-3 godine da shvatim šta ste mi govorili, šta ste svima nama govorili onda. Hvala vam veliko, sada tek to razumem. To je hvala. Takvih pisama nema mnogo i to je jedina hvala. Ali ljudi treba da se razvijaju u toku života. Vraćamo se opet na upoznavanje sebe. Ne možeš biti isti. Jer spominjemo 100 puta staru jevrejsku izreku. Ako ne postaneš bolji, postaćeš gori. A moj dragi doktor koji me ovde leči, Lalić, nije znao za tu poslu, moram da kažem, iako ne znam da li je tu. Kaže ovako, celog života veslamo uz vodu. On nije dodao, to ja dodajem, idući prema zamišljenom izvoru, veliko I. Ako prestanemo da veslamo uz vodu, reka, tok reke i čamac idu nazad. Tako da od sada, kad ponavljam jevrejsku izreku, pomenuću njega, to je poređenje sjajno.
moraš se stalno truditi da radiš nešto na sebi. Dobro, vi ste imali pitanje, čini mi se, šta je dosada ili šta je odmor. To je teško pitanje, pogotovo šta je odmor. Vidite, to ja sad pitam mesto vas, iako ste, mislim, i to predvideli, da me pitate. Ja ne znam baš da sam se u životu znao dovoljno da odmaram. Kad me ljudi pitaju kako tako dugo živite, a još uvek mentalno ste sveži, sa, neka kažem, 93 godine, zašto ne bi to rekao? Ja kažem, uvek isto odgovaram, i davno, pre 10 godina sam isto odgovarao. Božja milost, nasleđe i lični trud. Porodica Jerotić je živela dugo. Gotovo niko nije umro pre 80. godine. Otac u 92. bistar do kraja. Tetka u 93. bistra do kraja. E, nije niko prešao 93. Ne znam da ću ja preći. Ne verujem. Hoćete da će Bog? Ne znam. Ne. Ima to nasljeđe, ima. Ali pazite, nasljeđe je dosta značajno, naravno. Međutim, lični trud. Ali kad kažeš lični trud, to su me već pitali, pa dobro, se ti odmaraš? Pitali me ljudi. Pa kako se odmaraš? Znate da mi je to bilo najteže pitanje. Pa ja sam se s Jelenom najbolje odmarao uveče kada slušamo muziku. Ona je završila, bila, pri kraju je bila srednje muzičke škole, išli smo na koncerte, naravno išli i na koncerte, ali imali ploča. Donela ona ploče, donela ja ploče, slušamo uveče muziku. Sat, dva, tri, do ponoći slušamo muziku. Ako ne slušamo muziku, rekao Jelena, ajde da čitamo Život životinja. Maribor je izdao u svoje vreme, ako se sjećate, zajedno s Ljubljanom, a ona je opet koristila Italiju, prelepe knjige, Gmizavci, Vodozemci, Beskičmenjaci, Sisari, Ribe, Ptice. A to su sjajne knjige, to treba obnoviti, ne znam zašto ne obnavljaju, jer su prodate. Prelepe fotografije, stručnjaci prvog reda koji se time celog života bave. Možete misliti, naučnik neki američki i francuski da se bavi gmizavcima celog života. A 200 vrsta zmija ima. A 10% su otrovnice. Pa to me sve uvijek zanimalo. Sad ćete opet reći, pa eto, ne hvalim ja vas uzalud. Kako se zvala ona... crveno glava zmija, jedno od najotrovnijih, našli su da protein te otrovne zmije deluje pozitivno na ćelije raka. Da. To je Paracelsus rekao. Bog šalje bolesti i šalje lekove. Priroda je puna lekova. Kako oni tamo u Paragvaju, pošto sam o njima čitao, ujede ih otrovna zmija. Oni se popnu brzo na neko drvo, žvaću neki list, stave na mesto gde je i gotovo nema otrova. Priroda, otrovna zmija, može da se izleči. Nema bolesti neizlečivih, to sam davno kao lekar. Nema, rak sa metastazama se leči. A moraš znati sebe, opet isto. Moraš upoznavati sebe, Srbi nisu skloni da bave se sobom. Gde ćeš sobom se baviti kad imaš troje dece pa treba sutra da hleba naći za svakog od njih? Gde da se baviš sobom? Sad ste me podsjetili kad ste govorili o tim trenucima odmora, opuštanja, dobrog raspoloženja. Sećam se jedne serije koja je išla baš na Studiju B povodom
priča Zorana Živkovića, našeg čuvenog pisca naučne fantastike, zove se Sakupljač. U jednoj sceni taj sakupljač dolazi kod jednog bolesnika u bolnicu i kaže: daj mi tvoju smrt, a ja ću ti za uzvrat dati da živiš u večnosti najlepši dan koji si proveo na planeti. I meni je to bila inspiracija da se setim nekog najlepšeg dana, ali zato eto ja vama postavljam to pitanje. Da li je bilo takvih trenutaka kada ste pomislili: Bože, evo, rajsko stanje? Pa bilo je za vreme liturgije. Nekoliko puta za vreme liturgije, kad nas je vodio otac Tarasijev, pokojni Tarasijev, otac Vitalijev, vodio nas je po manastirima ruskim. I u jednom manastiru gde je Svetog Sergija Radonješkog, ta liturgija, kako su pevali ti Rusi, to je bilo na sedmom nebu. Onda, za vreme slušanja devete simfonije Beethovenove, Beethoven gluv i peva odu radosti Schillerovu: svi će ljudi jednog dana biti braća. Alle Menschen werden Brüder. I to puštaju često, a treba, ljudi treba, bar obrazovani ljudi, čak i kad nisu muzikalni, da čuju jednom devetu simfoniju Beethovenovu. Sve su vredne. Veliki kompozitor je bila. Bilo, i kod nas je bilo, ali je. Nemci, Wagnera, Beethovena. Dok je šestu simfoniju komponovao pastoralno, već je počeo da gluvi. A o prirodi komponuje. Šta se sve dešava u prirodi? Čudovno čudima. Nema neizlečivih bolesti, a to me podsjeća sada na svetitelje hrišćanske. Verovali, ne verovali. Došao da se leči od alkoholizma. Tako stoji u žitijama. Sad verovo, ne verovo kod nekog svetitelja. Ne može da se oslobodi alkohola, a ovaj mu kaže: ja ću preuzeti tvoj greh, a ti si oslobođen toga greha. Više ne pije taj, a svetac postaje alkoholičar, a pošto je svetac, posle nekog vremena sebe izleči. Kako vam se to dopada? Divno. Pa kako da ne? Sećam se i našeg prvog intervjua iz 97. godine. Kada ste rekli, kad govorite baš o svetiteljima, da kada smo u blizini takvih ljudi, da nešto uzdrhti u nama, da neki unutrašnji glas nam kaže: ovo je Božji čovek. Ko je po vašem mišljenju dotakao te duhovne visine, te najviše duhovne vrhove? Koga ste vi poznavali? Ne, svaki čovjek to ima kad prepoznaje Boga u sebi. Svaki nosi u sebi svoga spasitelja, paraklita. Na grčkom paraklit znači utešitelj, a to je Duh Sveti. Sveti Duh je Duh utešitelj, treće lice Svete Trojice. Ako mi u toku života, koliko god trajao, ne prepoznamo na ulici, u nekom društvu, u razgovoru, preko televizije, ako ne prepoznamo sveca u nekom čoveku, nismo ništa upoznali. Naravno da takav broj nije veliki. Pa čovek zadrhti, pa da takav je bio i otac Justin, takav je bio otac Tadej. Otac Tadej, vidite, Justin je bio veliki dogmatičar. Čak kažu veći od vladike Nikolaja, koji je naravno takođe bio dogmatičar, ali je bio propovednik prvog reda. I Justin je bio dobar propovednik. Neću nikad zaboraviti kad smo Jelena i ja dolazili kod njega
u manastir Ćelije, dođu dva seljaka, uvek ista, iz sela, nikog na liturgiji, nikog. On je bio na spisku da bude streljan, ko što znate, neko, ne zna se ko, da li Stevan Jakovljević, je precrtao njegovo ime, jer on je grmeo protiv komunista. Kad ste me pitali ko je, zašto je 1943. godina, pa tad sam upoznao, slušao, nisam ga upoznao. Ja 1943. godine na vrhuncu mog pravoslavlja. Ne znam da li sam ikad dostigao tako nešto. Iznutra idem na večernje, idem, na primer, na liturgije i otac Justin Popović, nedelja pravoslavlja, drži propovedi iz večeri u večer. I ja slušam, ni trunke mržnje prema komunistima, a sve je rekao, braćo i sestre, ako dopustimo da dođe komunistička partija, bit će to, to, to i to. Sve je rekao. Sve je video, ništa ne vredi, nije nam to mnogo pomoglo, još ih hvalimo to vreme. Ne, dobro, politički postoje zreli i manje zrele nacije. To nećemo utulaziti, to je već politika. Postoje zaostali narodi. To je Helmut Plesner, veliki nemački filozof u 20. veku. Nije govorio o Balkanu. Govorio o Nemcima i Rusima kao zaostalim narodima. Zašto Nemcima? Zato što su doveli Hitlera. A što su doveli Hitlera? Jer su cenili zemlja i krv. Blut od boden. I to se negovalo kroz istoriju nemačke krvi. Hitler je to doneo. Nema u drugim državama to. Tako da sigurno imate manje zrele i zrelije nacije. A tu se opet vraćamo na pitanje da li sazrevaju. To me srećom niste pitali. Da li učimo nešto uopšte u životu, dragi moji Aleksandre i svi koji slušaju? Da li učimo nešto? Reklo bi se kako da ne, pa valjda dete nešto nauči. Ama video sam ljude posle 15 godina, a nisam ih 15 godina viđao, isto zli, isto rđavi, nikakvi, ništa naučili nisu. I znate da sam vam pričao da mi je žao što nisam pisao o uspelom drugom i trećem braku. To mi je jako žao. Kad smo bili mladi psihijatri, smatrali smo da su to neki sumnjivi i žene i muškarci koji menjaju pa drugi, treći brak. Naravno, često biva, i to kažu, drugi brak gori od prvog, treći gori od drugog, biva. Čak češće biva. Ali, ako je drugi brak bolji od prvog, taj ili ta nešto su naučili. Nešto su naučili da ne biraju istog partnera, a izaberu nesvesno istog partnera u drugom i trećem braku. I naravno da ne valje ništa. I šta čovjek uči? A šta narodi uče? Ajde čovjek, valjda nešto i nauči, a slabo i čovjek nauči. A šta narodi nauče kad uvek iznova ratuju? Pa nemoguće da nisu naučili narodi. Sad nećemo opet da govorimo o srpskom narodu koji slabo uči, pa onda ponavlja greške. A ne mogu da ne pomenem skandinavske narode, Aleksandre, dragi, ratovali građanski Norvežani, Danci i Šveđani, dugo ratovali građanske ratove među njima, ujedinili se jedna jedina Skandinavija, bez viza, bez ičega. Čak kažu najmoralniji život, jako ima naravno pijanstva, hladna klima, ljudi piju, a to piju i svi severni narodi piju, Rusi od uvijek su pili,
ali život je sređen. Ja sam bio u Norveškoj dva puta. To je sređen život. I šta ću sad hvaliti? Jer ako počnem da hvalim Norvežane, Šveđane i Dance, onda ću hvaliti protestantizam, a ne moje pravoslavlje. Najidealnija religija, kao što je hrišćanstvo najidealnija religija sveta, tako je najidealnija veroispovest pravoslavlja. Jedino sačuvana Hristova istina o pravoslavlju. To pravoslavni nisu dovoljno ni svesni. Rusi. E, Rusi. Ipak Rusi. Iako ti isti Rusi su postali takvi boljševici, i to znate, smo ponavljali 100 puta, Njegoš, šta je čovjek? Slab ko živinče. Šta je čovjeka, mora biti čovjek. Šta je čovjeka, mora biti čovjek, kako je to divno. Još, ti si crta, ti si nebo, ti si iskra, nebo određena. A zemlja te vara. Iskra u smrtnu prašinu. Dakle, Njegoš, genije. Sve je rekao Njegoš, rano umro. Tako da, eto, šta ste još imali? Pa evo, hteo sam da vas pitam, vezano za zadužbinu vašu, Vladeta Jerotić. Dakle, koji su njeni ciljevi, kakav je njen program, kako biste vi voleli da ona funkcioniše? Pa, tu je prisutan Nenad Arsić, koji vodi zadužbinu. Pitanje veliko sa zadužbinom. On ima veoma plemenitih i lepih ideja, koje su neosvarljive po mom dubokom ubeđenju. Hoće da napravi čak i neki muzej od stana gde sam. A zadužbinu Ive Andrića i Crnjanskog ne posvećuje skoro niko. Srbi sve zaboravljaju. Ne možeš to tako obnavljati neprekidno. Onda ćeš biti dosadan ako obnavljaš. Srećom ovog Andrića, koji je bio veliki mudrac, pa ipak se nekako obnavlja. Ali zadužbine slabo funkcionišu. Crnjanski, jedan od najvećih, on je pesnik. On je u svemu pesnik. On je najmanje pesama pisao, a sve što je pisao je pesma. Ljubav u Toskani, to je pesma, a to je proza. To je jedan od najvećih naših pisaca, neću da ih razlikujem, ne zna se ko je veći, da li je Crnjanski, da li je Andrić, nije ni Meša za podcenjivanje, nimalo. Tako da ne vredi, tako da zadužbina, evo, vi ste mladi, vi ćete videti, podsjetite Nenada Arsića, i on je još uvek u dobrim godinama, podsjetite ga kroz jedno, dve, tri, pet godina, šta je zamislio, a divne stvari je zamislio, sa zadužbinom, i šta je od toga ostvareno. To nije moj pesimizam, to je moje realno gledanje na Srbe. Srbi sve zaboravljaju. Srbi je jedan zaboravan narod. Mi smo zaboravili i Nemanjiće i pre Nemanjića. Ljudi ne znaju da je Srba bilo pre Nemanjića. Ljudi ne znaju za kneza Vlastimira. Sve su zaboravili. I knez Časlav Klonimirović. A gde su Mrnjavčevići? A gde su Balšići? A gde je taj svet? Ne postoji. Istorija počinje juče. E, to su nam doneli. To su nam doneli braća Rusi, boljševici, koji su izmislili da ne treba nikakva istorija, da istorija počinje 1918. godine. Pa to ludilo, nikad nisam bio levičar. Već mi je to bilo neverovatno. Rusija, ogromna Rusija, carska Rusija, koja je imala mana još kako sa carevima, nisu svi carevi bili kako treba, a započinje život 918. godine,
To je početak života. To smo mi isto rekli sa 45. godinom. Ne treba ti tradicija. Koja tradicija? Koji Nemanjići? Sve je izmišljeno. Dodato. A šta će ti vera? Koja vera kad je to utopija? Koja vera, koji Bog, kada Boga nema, imaš ovde i sada, život počinje, sada počinje život. Vidite koliko je to preovladalo ovde i sada u Evropi. Mladi moraju jako da paze. Mladima treba jedino želeti, naravno i našim mladima, da dugo žive. To im od srca želimo. Sa 30 godina već nije isti kao kad ima 18. Ako je isti, ništa se menjalo nije i ne valja. Sa 50 godina ne sme biti isti kao sa 30. Sa 80 ne sme biti isti kao sa 60. To ništa ne valja. To je onda zastoj. Ako si zastoju, onda si u regresiji. Jevrejska poslovica. Onda ideš unazad, ideš. Onda te nosi reka nazad. Onda počinješ ponovo veslanje. To je najgore. Kad si primetio da te odvela reka, ko zna gde, treba ponovo veslati uzvodu. A zamislite koliko je teško veslati uzvodu. Pa dobro, Bog je dao pomalo i žalo neko da se odmoriš. Veslaš uzvodu, pa staneš uz neko žalo, pa se odmoriš, pa se malo sunčaš, pa ideš dalje, ne može stalno. E, to treba isto zapamtiti, ali nastaviti veslanje. Sve do izvora, izvor velikim slovom. Moraš otkriti izvor. Evo, citirao bi sada Dušana Kovačevića, akademika i pisca, koji je jednom prilikom napisao: u životu sam postigao mnogo više nego što sam mislio i mnogo manje nego što sam mogao. Kako vi gledate na vaš život? Da li ste zadovoljni onim što ste postigli? Upravo tako. Upravo tako. Ne, vidite, sad dodirujete onu najopasniju temu, a to je vera u reinkarnacije. Bolje što niste dodirivali. Ja sam se bavio Indijom, nisam bio tamo. Milijarde ljudi veruju. Jedan život je nedovoljan, Aleksandre. Svetitelji pa su strepeli da li će do kraja biti uz Božjoj milosti. Nema usavršavanja. Usavršavanje je neprekidno. Sergej Bulgakov, koji je bio najprve marksista, ne smeta ništa, i Berđajev je bio najprve marksista, još i bolje, govorio je da kroz eone, eona postoji čišćenje. Nema ni raja, ni pakla. Nema pakla. Čišćenje kroz eone. A nije rekao reinkarnacija. Može i s one strane biti čišćenja. Postoji li život s one strane? Pa ako postoji duhovni život, onda mora da postoji. Pitamo se ima li života na drugim planetama. Jedan naš ugledan prota, davno je umro, kad sam ga pitao, mislite li da na drugim planetama ima života? Kaže, kako da nema, ali Bog je stvorio čoveka samo na zemlji. Originalan odgovor. Čovek je samo na zemlji, nema čoveka nigde, a života ima, kako da nema. Ko zna kakav je život na drugim planetama, a gde su druge galaksije, a gde su drugi elementi iz kojih nastaje život, ne onih četiri, za koje znamo da bez njih nema života. Ne znam, helijum, azot i šta još, nema života. Na putu je nauka da otkrije nove elemente iz kojih nastaje drugčiji život, ne ovakav, a milijarde galaksija. A to je divno sve što je tako. Usavršavanje je neprekidno. Dakle, čovjek se usavršava u toku života, ali ovde treba
početi sa usavršavanjem. Kad sam pitao patrijarha Pavla, to smo pet puta ponavljali, izvinite, vaša svetosti, neki svetitelji, sveti Grgur iz Nise, ali ne samo on, to je bio četvrti vek, to ponavlja i Dostojevski, to ponavlja i Bulgakov, to ponavlja i Sidora Sekulić. Postoji li život posle smrti gde se nastavlja usavršavanje? Odmah je rekao naravno, ali mora se ovde početi. Moraš početi ovde sa radom na sebi i usavršavanjem da bi nastavio. A vidite taj čudni Swedenborg, to je čudo čoveka. On je bio naučnik prvog reda, ako što znate, botaničar. Odjedanput vidi požar u Göteborgu, u Stockholmu požar. I kaže, požar? Pa jesi lud, kakav požar? Kad ono vidi požar. Postao vizionar. U srednjim godinama života Swedenborg postaje vizionar i počinje da govori o životu posle smrti u razredima. A o razredima govori Dostojevski. Kad je umrla žena, njegova prva Maša, još je bila na stolu, mrtva, Maša sigurno ide s one strane u neki razred. Razredi, postoje razredi, u savršavanju nikad kraja. Tako moramo, s tim moramo živeti. Bez toga život postaje polako besmislen i polako počinje da bude beznađa, vidite, depresije rastu. Depresije rastu u svetu zbog beznađa, rastu kod nas. Pa ja sam 40 godina bio psihoterapeut. Srbija i depresija, to ja nisam video. Srbi depresivni, to mi je smešno bilo. Naravno da je bilo depresija koju smo lečili. Ali kad se kaže depresija, 10 vrsta depresija, to pojma ljudi nemaju. Od reaktivne najlakše do endogene najteže. 10 vrsta depresija. Kaže depresija. Depresije su retke bile, Srbi depresivni. Srbi uvek nađu načina da se oporave i uvek nađu načina da opet počnu da žive, iako su s vremena na vreme upadnu i oni u neku vrstu beznađa. Ali nije sad reč o Srbiji, nego reč o Zapadu. Ne smemo dozvoliti, ni mi Srbi, jer smo pravoslavni, ne smemo dozvoliti da beznađe krene kroz Evropu. Amerika, evropske zemlje, ovde i sada. To je razumljivo za mlade ljude. Potpuno opravdano. Pusti šta je bilo u Nemanjićko doba, ne zanima me, hoću da znam kako ću sutra živeti. Ovde i sada. Dok si mlad, to je u redu. Kad imaš 30 godina, možda i manje, više nije u redu da kažeš ovde i sada. Istorija počinje da zanima ljude tek kad malčice ostare. Malčice. Ne mora da ima 50 godina pa da se bave istorijom. Istorija je meni bila zanimljiv predmet, još dok sam učio gimnaziju. Međutim, istorija je jako zanimljiva. Naravno, pitanje je da li je tako bilo. Zato ljudi podcenjuju istoriju, da li je istorija upravo takva ili bila drugčija, pa neke stvari su možda i bile dodate, ulepšane, ali neke su bile takve kakve jesu. Istorija postoji. Historija na grčkom znači događaj. Događaji su istorija. Doktor Jerotiću, hvala vam najlepše što ste bili ovoliko iskreni sa nama danas, što ste ispričali veoma značajne detalje iz vašeg života. Hvala vam, eto što već 12 godina kroz serijal Agape, kako to gledaoci primećuju, unosite jednu veliku dozu smisla, mudrosti, mira i harmonije. Eto, ako imate za kraj samo
neku poruku. Za kraj imam poruku da vaše agape od vas je poteklo, traje dugo. Proslavili smo 10 godina, to je bilo divno, došao nam je i mitropolit Porfirije, 10 godina. Srbi ne znaju prošlost, njima je 10 godina već mnogo. Tradicija, u dobrom smislu reči tradicija, ne u rđavom smislu, tradicija, šta će mi tradicija, i onako je lažna. To je najčešće takva reč o tradiciji. Ne, tradicija, engleska, francuska, nemačka, imaju tradiciju, zato su velike zemlje. One napreduju i dalje, iako je sad kriza i tamo. Male zemlje ne znaju za tradiciju. To je najveća tragedija malih zemalja, balkanskih, da nisu imali kontinuitet. Tradicija je kontinuitet. Srbi nikad nisu imali kontinuitet. Diskontinuitet, večno ratovi, ne možeš nikog optuživati. Možeš jedino geografiju optuživati, a to ne sme. I onda naravno dolazi ono najbolnije pitanje, hoćemo li zadržati mlade ovde? Eto, to je moja poruka. Prvo, da agape traje dugo. Drugo, da svaku tradiciju, neka traje 5 godina neka tradicija, bilo u kojoj oblasti, odmah da se kaže, ovo traje 5 godina. Bilo šta, a već 15, a već 20, a 30 godina, odmah beležiti, dakle, tradicija agape mora da traje i naravno da nešto počnemo da učimo od naših grešaka da bismo mogli da ih ispravljamo, a to je jedino moguće ako upoznajemo sebe i ako vodimo brigu o drugima. Sebičnost nije vođenje brige o sebi samo, nego je naprotiv, sebičnost je, sebični ljudi ne vole sebe, to je stara mudrost, to ljudi ne mogu da shvate, a to posle ovoliko godina moga života ja vam tvrdim to, da sebični ljudi, egoisti ne vole sebe, dakle, ali moraš voleti druge ljude da bi, prvo Boga moraš voleti, jer tako kaže i stari i novi zavet, kaže ljubi bližnjeg svoga kao samo kad sebe, ali pre toga ljubi Boga svoga svim srcem svojim, svom mišlju svojom, koliko možemo, koliko razumemo, nećemo razumeti nikad. Bog se nikad neće razumeti, niti ikad dokazati. Ne postoje dokazi, niti će ikad biti dokaza da Boga ima ili da Boga nema. Zato Hristos kaže, time završavam, ne boj se, samo veruj. Hvala vam još jednom i Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.